Шпитин, позвольте. А вот это лично имя тебя. Если он сейчас лежал, то вы к нему просто выпутались. Значит, ведь видим, овай машина лажи недельный телеграф B92 Blitz. Ako se ja napao Mirka Pavlovića, a Mirka Pavlovića nisam ni vidio. Znači, hodnici su nešto što bi trebalo da bude obezbeđeno od prisustva bilo koga ko nije službeno lice. Međutim, i juče je Zvezda dovela nekoliko vođa navijača. Ne znam da li ne imaju poverenje u žandarmeriju ili iz kog razloga su to uradili i sproveli su ih u hodnik i u slačionicu. I posle utakmice završila i sve, ja sam sačekao malo da da prođu igrači Zvezde, da vidio da neke reakcije prve publike prema timu i i krenu u slačionicu. Prolazeći kroz tunel, čovek izašao iz tunela i razdro mi se na uvo alak. Je došao do gužve, razmene udaraca. Toga čoveka je ne znam kako se zove, kažu mi da je jedan od vođa navijača Crvene Zvezde, mada je Šilobat i juče skrenuo pažnju Ristoviću, kao i danas, da ne treba da uvode te ljude, uvodi u hodnik zajedno sa sa ekipom. Žandarmerija je saslušala toga dečka, ona zna tačno kako se on zove, znači nije Mirko Pavlović, nego tačno znaju kako se zove. Ne znam u čemu je problem da se saopšti tačno ime toga čovjeka, nego se podmeće Mirko Pavlović kao službeno lice koje je napadnuto onako iz čista mira. Ali to je već jedna od manifestacija sile koja je u sklopu mnogih drugih.